I pozdrav svim ljudi, ja sam Mario, dobrodošli u novi video na mom kanalu i kao što možete vidjeti po naslovu, da, danas ćemo da radimo jedan test koji ako uspete da rešite, onda ste genijalac. Mislim, bar tako kažu, sad vidjet ćemo, nemam pojma. Ne znam ja o čemu se tačno radi, sad ćemo zajedno da proverimo, naravno, i vi možete rešavati sa mnom. Ako budete bolji, obavezno napišite dole u komentare, znate već tradiciju. I naravno, prego što krenemo, svi koji ste novi, pretplatite se na kanal, a mi krećemo na video. Krećemo sa testom, ljudi, imamo 30 sekundi, treba da nađemo četvorku među svim ovim brojevima. Okej, odustajem. Šalim se, ne, ozbiljno. Au, imamo još samo 14 sekundi. Ne vidim ovde nigde, pa ne mogu da stignem ovo da prebrojim, nema šanse, ljudi. Ma nema sile. Našao sam, našao sam. Evo je dole četvorka sa leve strane dole. Gledajte sad, evo je ovde. Haha, evo ga. Okej. Okej, u posljednjem trenutku sam pogodio. Ovo mi se sviđa, idemo. Sad treba da nađemo slovo H. Iako ja ovde vidim sve četvorke i već vidim 25 sekundi ostalo. Ali ovo teško. Čekaj, idemo prvi red. Ništa. Idemo drugi red. Drugi red, ništa. Treći red, treći red, ništa. Četvrti red, evo ga, četvrti red, znači negde pri početku, evo vidite ovde, uspio sam da nađem. Vidite, znači samo je bitno izgleda imati dobru taktiku. Da, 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 tačno sam tražio tu malu dole kukicu da bude slovo H, jer sve četvorke nemaju tu dole crticu, tako da ono, dobro je, za sad je dobro. Aha, find the goat. Znači imamo, aha, kozu i ovcu. Pojma nema, Adem. Kako li ovo da nađemo, ljudi? Meni ovo sve isto ovde, tako da... Još 7 sekundi. Nemam, ne vidim nigde rogove, te bra. Nesto. Dobro, okej, nisam ovaj pogodio, tako da idemo dalje. Valjda sam i dalje genijalac, znaš ko? Aha, treba da pronađemo sunđer boba, ili ti spužvu boba, ili kako već. Među svim ovim minionima. Idemo još 14 sekundi. Da li ću uspjeti da pronađem, ljudi, da li vi vidite? Eno ga, evo ga, vidim ga. Sa desne strane, evo ga gore, evo ga tu. Dobro, ovo nije bilo toliko teško, baš onako ističe se kad pogledate sa te strane njegove oči, brate, plave i zubići. Dobro, ovo je bilo lakše. Idemo dalje. Peta stvar. Treba da pronađemo levo stopalo. Idemo ista tehnika. Prvi red, svako stopalo je isto. Drugi red, evo ga. Je li ovo na početku odmah? Ljudi, evo ga, ja mislim. Ja mislim da je ovo. Evo ga ovde. Pošto je ovo stopalo jedino okrenuto kontra koliko mogu da vidim. Da. Definitivno. Čekaj, da li je moguće da je ovo liko lako ovo bilo? Hajde, sad ćemo da vidimo. Jeste, to je to. To je to. Dobro, ovo je bilo prelako. Pronašao sam ga odmah za 5 sekundi. Dobro je. Ovo mi se sviđa. Ovo mi se sviđa. Postajem genijalac. Ha. Da pronađemo mačku, idemo ista tehnika. Prvi red, ništa. Drugi red, ništa. Treći red, ništa. Četvrti red, ništa. Peti red, ništa. Ajde, brže, gde je ova mačka? Evo ga, pretposlednji red, evo ga pred kraj ovde, našao mačku, našao... Ne možete vi proti Mareta, bre, Mare je genijalac, bre, pa vi vidite onda, pa se vi zemljaj zakruži tu mačku, tako je, bre. Nadam se, ljudi, da vi rešavate ovakvom istom tehnikom, ovo je najbolja tehnika, realno. 30 sekundi nije puno, da je 10 sekundi, onda bi bilo preteško. Okej, treba da nađemo drugačiju zastavu, idemo ista tehnika. Dobro, prvi red ništa, drugi red ništa, treći red ništa. Četvrti red, ništa. Peti red, ništa. Ne vredi, moram da ubrzam. Ako ne ubrzam... Šest red, ništa. O, evo ga. Evo je.
Evo je, ne znam koji je ovo red, 2, 4, 6, znači 7, 8 red je drugačija zastava. Dobro je, ovo nije teško, 30 sekundi je sasvim dovoljno vremena ljudi da nađete ovo. Tako da, o, hvala Bogu da sam u prvom nekom challenge-u ovoliko dobar. Idemo dalje, opet druga zastava. Prvi red, ništa. Drugi red, ništa. A ne, evo je. Jeste. Pa ovo je lagano, ljudi, pa. Ne, bukvalno, znate šta, ne morate ni da rešavate ovo. Mare rešava za vas za 5 sekundi, tako da, evo, sad ćemo da ubrzamo malo vreme. Da ubrzamo malo, pa da, to je to. Evo ga. Zastav. To je to, to je to. Šta reći, mislim, šta reći, ono, genijalac sam, idemo. Dobro što sam snimio ovaj video da pokažem sam genijalac, znaš ko? Šalim se, idemo, deveta. Zagonetka, opet pronađi drugačiju zastavu. Šta ti je s ovim zastavama, bre, si normalan? Dobro. Drugi red, ništa. Samo gledate ovo prvo da je zeleno, prvo je zeleno. Znači mora da bude nešto drugačije od zelenog. Zeleno, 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 zeleno. Okej, neću uspjeti da nađem ništa, znači da je u posljednja dva reda. Evo je, evo je, ne znam da se ovo računa. Znači, bukvalno sam pronašao na 0, 0, 0, 0. Da li iste krojeme ili nije? Okej, ovo je, ne znam, nebitno, računajmo da računa, okej. Aha, moramo da pronađemo drugačiji oblik. Moramo da pronađemo drugačiji oblik od svih ovih koji su definitivno isti. Drugi red, ništa. Treći red. Ajde prže, ajde prže, mare, 20, 30 sekundi, 10. Ne, neću pronaći. Jel ovo? Jel ovo? 2-1, pronašao sam, ljudi, ako je ovo. Ma vidite, ma doći, ma doći, ma da. Malagano, premalagano. I to bi bilo to, ljudi, pa ne mogu oni na mene, alo. Možda sam promašio 2, ono 3, nemam pojma. Ali definitivno zanimljiv test, ja se nadam da ste vi uživali kao i ja. Iskreno jesam, tako da sam dokazao da sam genijalac. Ako ste vi uspjeli da rešite bar koliko ja ili možda čak i više, napišite dole u komentari. Ja se nadam da ste vi uživali ovom video, ako jeste, razvalite taj like i svi koji ste novi, pretplatite se na kanal. I prema što završimo sa videom, pozdrav ili shoutout u ovom klipu dobija Nemanja Tatić. Pozdrav za tebe, legendo, hvala ti puno što si deo lavovske familije i što si uključio zvonce. Ako i vi želite pozdrav, sve što treba da uradite jeste da ste naravno subscribe-ovani na kanal, da uključite zvonce i komentarišete kad završite. A mi se onda vidimo već u sljedećem videu. Ćao!